Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas vršioca dužnosti zamenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za evropska i evroazijska pitanja Matthewa Palmera, sa kojim je razgovarao o važnosti dugotrajnog prijateljstva Srbije i Sjedinjenih Američkih Država i posvećenosti dveju zemalja da dalje razvijaju svoje bilateralne odnose. I pored neslaganja u stavovima o Kosovu i Metohiji, Vučić i Palmer su se u otvorenom razgovoru saglasili da je normalizacija odnosa Beograda i Prištine od ključne važnosti ne samo za proces pridruživanja Evropskoj uniji, već i za regionalnu stabilnost i buduće blagostanje i prosperitet naroda u regionu. Tokom uskršnjih praznika sektor za naplatu putarine funkcionisaće pojačano s obzirom da je u pitanju period kada je povećan intenzitet saobraćaja na autoputevima. Iz Puteva Srbije podsećaju da je u funkciji elektronska naplata putarine koja omogućava komforniju vožnju učesnicima u saobraćaju, skraćuje vreme putovanja i omogućava vozilima prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja, a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine. Pored toga, učesnicima u saobraćaju je omogućeno da se putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone informišu o eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i drugim neophodnim informacijama. Na vidljivim mestima u zoni naplatnih stanica postavljena su obaveštenja vozačima da pripreme tačan iznos novca za plaćanje putarine na srpskom, engleskom, nemačkom i turskom jeziku. Neradni dani tokom uskršnjih praznika za javne ustanove i preduzeća su petak 6. april zaključno sa drugim danom Uskrsa koji pada u ponedeljak 9. aprila. Učenici osnovnih i srednjih škola su na prolećnom raspustu do 9. aprila, tako da se u školske klupe vraćaju u utorak 10. aprila kada je i prvi radni dan za zaposlene u javnim ustanovama i preduzećima. A smeće se neće odnositi u petak 6. aprila kada se po rasporedu ova aktivnost vrši u delovima Nove Pazove i ponedeljak 9. aprila kada se smeće odnosi u delovima Stare Pazove i Golubincima. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća obaveštavaju i da se sahrane neće održavati u petak i nedelju, a dežurne službe ovog preduzeća su na raspolaganju građanima. Tokom praznika autobuska stanica u Staroj Pazovi saobraćaće po nedeljnom redu vožnje u petak 6. aprila i ponedeljak 9. aprila, dok će autobusi u subotu 7. aprila i nedelju 8. aprila saobraćati po redovnom redu vožnje. Zbog radova na Žeželjevom mostu u petak i subotu, vozovi će saobraćati na deonici Stara Pazova, Petrova Radin, Stara Pazova, dok će polasci međunarodnih vozova 6. i 7. aprila biti zamenjeni autobuskim prevozom koji će polaziti ispred železničke stanice u Staroj Pazovi. Tokom uskršnjih praznika linije će funkcionisati po redovnom rasporedu vožnje. Pošta neće raditi od petka do ponedeljka, tako da će građani svoje račune moći platiti od utorka 10. aprila. Neradne dane iskoristit će i zaposleni u bankama, tako da će građani jedino putem bankomata moći podići novac. U opštoj medicini Staropazovačkog doma zdravlja u petak, subotu i ponedeljak u Staroj i Novoj Pazovi organizovana su dežurstva od 9 do 15 časova, dok će lekari u Starim Banovcima dežurati od 9 do 13 časova. U sve tri ambulante u nedelju 8. aprila organizovano je skraćeno dežurstvo i to od 8 do 12 časova. I na odeljenju pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u petak, subotu i ponedeljak od 9 do 15 časova. Apoteke će raditi po rasporedu rada službe opšte medicine, dok će službe hitne pomoći raditi sa pojačanim ekipama tokom praznika. Pacijenti koji su na hemodijalizi će po ustaljenom rasporedu od ponedeljka do subote moći da prime svoju terapiju. Marketi na teritoriji opštine Stara Pazova tokom uskršnjih praznika radiće skraćeno, dok je za većinu njih nedelja neradni dan. Univer Export marketi rade po ustaljenom rasporedu rada u petak, subotu i ponedeljak, dok je nedelja neradni dan. Jedinstvo iz Stare Pazove osvojilo je titulu prvaka Vojvodine u konkurenciji pionirki na finalnom turniru odigranom u Sremskoj Mitrovici. Mija Kukilo iz Jedinstva proglašena je za najboljeg primača, a Mija Vereš se okitila priznanjem za najbolji libero. Medalje i nagrade najboljim timovima i pojedincima uručili su predsednik Odbojkaškog saveza Vojvodine Petar Bogunović i predsednik Udruženja odbojkaških klubova Prve lige Srbije Bogdan Mamuzić. Sutra nas očekuje oblačno, vetrovito i osetno hladnije vreme, mestimično sa kišom, vetar umeren i jak, povremeno sa olujnim udarima, maksimalna 13 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.